Ušla je komšenica i rekla da se ispred naše kuće u Jendeku nalazi jedna maca sa dvoje mačića. Nahranio sam je i seo pored nje. Počeo sam da je snimam. Namjera mi je bila da se zbližim s njom, da mi dozvoli da ih uzmem i unesem u kuću. Govorio sam joj ma, što znači volim te, i ma je, i ja tebe volim. U jednom trenutku osjetio sam da ona želi da je pomazim. Ovo je bio prvi znak da će me prihvatiti. Iznenadio sam se kad sam joj rekao iu me, što znači mama hrani, da je ona legla i počela da hrani mačiće. Oduševila mi je njena spremnost da me posluša, jer mačke inače nisu baš nešto poslušne životinje. Ona uopšte ne govori, ni jednu reč još nije rekla, da kažem, ne njauče. Pokušao sam da joj kažem da ja volim i njene mačiće, da nema razloga da ih brani od mene. Moj mačor Moci znatiželjno se prikradao. Ona ga je registrovala. Želeo sam da je smirim. Moci je samo znati željan, ali ona ga doživljava kao opasnost. Mo znači šta hoćeš mo. Ma voli je. Ma.
Moci se suviše približio. Ne. Vrlo odlučno ga je oterala. Ne. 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 Ostala je poverljivija prema meni i dozvolila je da podigne male. Zatim sam podigao i nju i uneo ih u kuću. Iju, mere, mere, iju, mere, mere. Smestio sam ih u radionicu u Gajbu. Ona je izuzetno odana majka. Već sam imao macu koja nije govorila sa mnom kad sam je prihvatio. Prošlo je godinu i pol dok je počela razgovarati sa mnom, da kažem, njaukati meni. Još nije osjetila da je u potpunoj sigurnosti, tako da još reaguje na svaki zvuk. Mačići koriste tri reči: iju, majka, me, jesti, ea, zdravo.